Patrijarh dolazi. Molim vas, napravite prostora. Evo je treća već noć, kako vi ovde vidite, dostojanstveno, kao što i dolikuje vašoj mladosti. Vaše težnje i želje za pravdom, za demokratijom, za istinom, mi ih razumemo svi, i crkva pravoslavna i blagosilja. Došao sam da budem tu s vama, da se ne desi nešto neuputno. Izgledalo je da će se policija zauvek povući 27. januara na Savindan. Dan ranije, patrijarh srpski gospodin Pavle najavio je da će Svetozarska litija proći kroz kordon u Kolarčevoj, gde su već danonoćno stajali studenti. U 7:30 od Saborne crkve u Beogradu, predvođena patrijarhom i brojnim vladikama i sveštenicima, litija ide kroz ceo grad do hrama Svetom Savi na Vračaru. Bilo je tiho i svečano, pročišćujuće. Trenutak koji bi mogao pročistiti agresiju jednih i pravedni gnev drugih i okončati proteste. Tako vlast nije smatrala.